Asta ce mă dera din măsa? Da, prave, mă. Ovo se topi. Da stavimo ovo. O to? I šta ćeš napraviti? Cookies. Stvarno? Da. Pa kakvi će da budu? Njami. To će da se jede. To može da se jede? Ko je ovo ovde? Da. Pa je se otopilo? Ja sam probala i to nije glut, to je food. Ne razumem te ništa. To je ručak. Kako je dobar? Ko je? To je mnogo dobro. To? Da. Pa ja sam mislila da je to neki plastelin. To nije plastelin. Nego šta? To je neki slatkiš da se stavi u ovo, da budu kao kukis, pa onda će da se peče, pa onda će da bude njamije. Ozbiljno? Da. I onda ćemo se ovam da stisnemo ovako i onda ćemo da blendet. Da blendet, ok, baš. Tako. Baš su ti lepe ruke. Tako. Let's probably a little bit. It's good. Je li dobro? Aj sad stavi tamo. Probaj. Neću ja da probam. Ajde ti sad stavi ovde. Pa stavi da šaramo. Okay. Pa ajde, dosta je. Ajde, stavi to. Pouring. What's pouring? Pour it in. Ajde. I'm gonna make now water. Ajde, sad pređi na drugo. Da praviš cvet, jeli? Da. I kad se to ohladi, to će da bude kolač, jeli? Ajde sada, šta ćeš još da napraviš? In a pig! Ajde. Sad malo ovde. I šta ćemo onda da radimo? I onda ćemo da počnemo. Kako će to da se... Naprave kolače od toga. To je jedan slatkiš. Pa kako? To treba da se stvrdne? Da. Pa kako? To će da se stavi u frižider. Aha. Pa onda će to će da se ona to saledi. Aha. To će onda da se saledi. Aha. To će da bude ona... I onda to će da bude kukis. Jel da? Ok. Da vidim. A da vidim ruke tvoje. Ruke? Masili ruke. I kako je to ispalo? Mnogo su ti lepe šiške, Niki, ja znaš? Pa, malo sam se ošišala. Pa vidim, baš ste se lepo ošišala. Ajde, pokaži mi kako si napravila kolače. Jasno. Da vidim, pokreni. Jao, što su dobri. I prase si napravila. Mhm. A? Prase. Da, i prase. Oh, I wonder how this little guy. Da vidim kako je. Cvet. Mhm. Bravo. Ajde, šta još si napravila? Mama, this is really good. Da? Oh, okay. I gotta wait my turn. I zvezdi. Bravo, Niki. It's a shooting star. Aha, dobro. I can't get out. Neće daj? No.